Beste Luden, dames en heren, jullie kijken naar ons kanaal Turf Wars na Mindpixel. Pas Dimitria, Stretchka i Tito. Dimitrija Mitića i Stretchka Radovića. I danas ćemo igrati Turf Wars s Mitrijom Tim i Max Man. Moj jedan omiljeni titula. Sada pa nam dalje obično ide jedan klip na dan, obično, ide jedan klip na dan. Ne znam zašto nešto mi neće, volim više desiti, na lijevu stranu. Tu nije uvijek tek. Što mi neće uopšte? Evo krenuo malo bolje. Neće ovo biti... malo na desnu, iako mi to gore strane. Ja sam sad neće, ali bukvalno neće mi malo. Ne znam, sad bolje tamo. Taj. Ne znaš. Ima dole. Tu je moj mali lijepo. Kada u to skam? Gore ovo je bolje pozicija. Ima lijepo, bolje. Mi vodmap. Vodmap. Što ne, nisam baš našto pomogao. Kako više? Ček sam malo zvuču miš. I eto. I sad ću se malo zbili. Živim je tako čvara. Ne, još nisam bukvala. Hoću mi slušim cijet. A me ne polađa od druge, ne može. E sad ću da idem na desnu i u dole, na desnu. Kako? Šta se desilo? Ajde. Gubimo! To ne rešilo. Prošlo je pored, sigurno, vidio sam.
буквально поряд. Нас. Врачи сплох, мы проглушись тут. А вот теперь тьма, дуже, ты не сильно теперь дуже. Добрый люди, я вернусь на нашем канале Gaming NN. Там еще мало играть на Minecraft Turf Wars. Пару. Надо чем мало чаще играть, играть много свете. И не могу добавить. Много добро. Много. Ваш много. Не могу, вот так. Не, я с ним.
Tchau!